Austrija, brate, zemlja Austrija. Ja što ti kažem? Ne, Gorđera. Aha, okej. 275.000 Roma jebote, u Beču. Šta je to jeba? Koliko procenata? Ja idem ulicom kao da sam u Marinkovoj bari jebote. Prinem tu se, takav mi je osjećaj. Gde si Cristiano? Slikalo se pola Beča sam. Braća, cigane, ko hoćeš? Da. Istina. Koliko sam tamo majice podelio, sinovi, ujaci. Dođu po 10 ispred hotela. Zato imate podršku. A oni nas gledaju. Ono, kad te mrzi, zna duše, ubio bi ta nesmer. Brate, socijalan, nema kurac. Ali znate, čeo Kristi, kad ste spomenuli... To bi tako bila ta ispitivanja. Ti udomo, možete se pomenuti sada. Zašto ste došli sve to? Nikad nisu pitali ni mamu, ni tatu, ni pecu. Uvek su pitali mene. I uvijek su dobijali pozitiv. Znači da imate pozitiv i negativ. Pozitiv je kad dobijete da je sve super, da ostajete još duže. Dobro, oni su i osjetljivi na gej populaciju. A nisam pa nisam li mene pitali za to? Ne, ali te kažem i tu kad primeti malo da se ono nežniji, oni odmah, brate, delaju. A na primjer, porodice... Odakle znam. Nemoj, ja ne bih volao, znaš, volao bih zbog hotela. Ti čupam kose. Eto, vidiš čemu se kaže se probudim pored tebe. Vidi ti mać, vanje da vidi... Moguće to, vidiš kako ti bezobrazan. A ti me daš kao seksualni objekat? Da, između ostalog. Da? Da, između ostalog. Šta to znači? Pa, između svih ostalih stvari kao seksualni objekat. Pa nisi me seksualni objekat? Pa, ono... Na. Kako si bezobrazan. Ja znam da ne misliš na loš način. Pa naravno da ne. Ne bi se onda ovako gnjavio sa mnom. Da ne bi te mazio, ljubio ujutru. Nego bi ti još sinoć rekao, ej, aj molim te, moram nešto da spavam sam, baš me boli kičma. Bi mi to rekao? Da, boli me kičma nešto i nešto se baš loše seća. Šta da radim? Ajde, ja ću priđem tamo, da spavam, a ti spavaj tu. Ali ćemo se gledamo dok ne zaspimo. A ne bi ovako mazio te pipo što ti je hladno, pokrivo, šuško, unutru ti pomazio, rekao ti dobro jutro, da ću uvati ovako za kosu. Sad su ti zelene oči. Da, uzbuđen sam. Ja kad se uzbudim, pozdravim oči. Pa ti si samo non stop uzbuđen, kako ja mogu da pređem, Bože, šta čuje. Čutiš. E ti to tako uvek? Ne. Ne. Pa verujem da ne. Eto, vidjet ćemo, danas je drugi dan u vezi. Prvu sam vezu izdržao 3 dana, drugu 4. Kako drugi, viš kako lažiš? Kako lažiš? U 9. Pa danas je 11. Pa dobro, ali to je krenulo to i od ranije, nije to... Pa dobro, ali ja kažem veze, ja sam i s onim ribama flertovo ranije, ono naš, družio se. Znači ti to... Nismo se mi upoznali, ja im u vezi, nego smo se muvali. Ti ne vidiš kako sad pričaš drugo priču, mi si rekao, odmah, možda 2 dana pa smo se smuvali. Pa da, 2-3 dana. Kod nas nije trebalo to 2-3 dana. Dobro, kod nas je kuvalo dugo. Da. Dugo je kuvalo, nema tu greške. A ne, 2 dana smo, a ne, bit ću ja stavno. Peše, sigurno. A veš koliko si bezobrazan? 100% sam sigurno na to. 5, 6, 100%. Nemoj tako da se šališ. E, se šališ tamo? Šta? Anja, ne maltretiraj ga! Što kažeš, nemam šta da jedem. Da, maltretiraj ga, majke. Anja, nemoj da ga maltretiraš. 5-6, jel? To 100%, to ti garantujem. A viš koliko si bezobraz? Što, Mila? Nemoj da se šališ sa mnom, tako. U to sam siguran. Se šališ? Ne znam. Ja se probudim s drugim flešom ujutro, znaš, prebacim samo. Izađem, kažem ti, Maja, više me ne interesiš. Zavisi ta.
Ne. Ne. Ne bi volao da budem vođa. Života mi volao. Ne bi baš volao. Pomijte kako se izdržava što se tu širiš. Da. Ajde da se mačujem tu u studiju. Da. Top. Baš bi volala, iskreno, onako od srca. Ne, malo uživam. Znam si kao... Natovario bi te prljavim vešom. Po dobro što. Sve tamo ima... Pa nije meni problem, nisam ja venčao, ne. Ne? Ne. To legenda. Nisam nije. Bićeš kao za 5 dana. Žalim se. Nisam, ne. Samo mi je mnogo hladno i tamo i ne znam šta da radim za one stvari. Majke mi moje. Ne znam šta da radim. Znaš kako? Rekao bi Kiki učeo da hoće mi pomogne da one balone, ali Ermina uzela sve, upoređala stvari na neke police. Ali ona nije normalna, samo će da se unište. Bolje da budu u džakovima, složene na neki način, ne znam kako, nego... Ali kako? Baš složene. A šta da radim, ajde, šta da radim? Slušaj. Jesi vidio koliko ih je? Mnogo? Mnogo, mnogo, nema gde. Možda 2 džaka možemo da rešimo, ali 5, 6, ono... Ma kojih ima ga 8? Teška priča. Kako ti nalaziš stvari, nije mi jasno. Ne znam. Sve izbacim. Znaš da postoje nešto što uopšte ni ne znam da ja... Šta ću? A sad sam, na primjer, obukla ono prvo što sam. Ne mogu, hladno mi je bre. Pa da, polako, mislim, moraš da budeš svesna sebe. Nije sve u šminki. Ne kažem ja da je sve. Znaš. Ali ja volim da držim do sebe. Da, pa ti držiš svakako do sebe. Ali ne moraš da pretjeraš. U kom smislu? Pa u smislu da se 2 puta dnevno šminkaš. O, svaki dan 2 puta dnevno. Znači, to ti je nedeljno 14 puta se ti ne šminkaš. Pa sad sam se malo, samo puder i maskaru. Ovo je top. Ovako za dnevnu varijantu uvek. Nikad ono drečavo jako. To drečavo jako uveče kad obučeš nešto elegantno, neku haljinu i to. Tad, ovako, dnevne varijante je ovako, samo male. Treba ti one jake, brate, šminke. Ja volim. Ali ne treba. To uveče. I tek hoćeš da uvek više dođeš do izražaja uveče, kad uveče imaš to nego, kad imaš i preko dana i uveče, onda uveče ne dođeš do izražaja zato što je to već bilo preko dana. Pa slušaj ti mene, ja ti kažem, verujem da je tako. A kad je preko dana ovako malo, razumiješ... A znaš što mi je prvo što... Lagana šminka. Hladno je, ja ne mogu ni tamo da nađem u džakovima ono što bi možda obukli, što bi se sredile, prehladno, prehladno. Dobro, ja mogu ti pomoći kada treba pomoć, ali gledaj, da ti još jedan put pomoći. Znači, preko dana. Slušao sam ovo, znaš. Krofnice, vidi, a ovo mi najsleće, kurom se zna.